Andriću, šta danas spremamo? Spremamo aromatične palačinke. Stavit ćemo pola litre mleka. Stavit ćemo pola kilograma brašna. Stavit ćemo 20 ml ulja. Stavit ćemo 3 jaja. Stavit ćemo jednu kašiku šećera. Jedna kašikica soli. Dodali smo kašiku šećera i čašu kisele vode. Sad ćemo dodati matić rakinanu. Evo, probaj. Ajde, neće ti snimati. Nije teško. Kako ćemo dekorisati palačinke? Sad ćemo urolati palačinku i seći ćemo na 2 dela.